Ovde sam u ime firme The Company iz Babušnice. Firma se bavi proizvodnjom alata za kuhinsku industriju. U poslednjih nekoliko godina se naš izvoz jako povećao, kao i proizvodni procesi, tako da je došlo do ove potrebe za proširenjem, i to je upravo ovde u slobodnoj zoni. U toku izgrada hala od nekih 2000 kvadrata, do kraja godine se planira i izrada još jedne hala od nekih 3500 kvadrata. I evo, ovom prilikom želim da se zahvalim gospodinu Milanu Ristiću za svu podršku koju nam je pružio u toku ove izgradnje. Planira se da nekih 150-200 radnika sigurno proširenje. Vama ulazak u slobodnu zonu znači? Znači nam puno iz razloga što, kao što sam rekla, mi se bavimo više od 50% naše imamo izvoz više od 50%, tako da sve povoljnosti koje pruža povoljna zona su za nas jako povoljni. Proizvodnja će krenuti krajem ove godine, 2015. kao i izgradnja nove hale.